Roditelj Darko Tanasijević ušetao je na imanje u Šimanovcima kako bi saopštio takmičarima elite urgentnu odluku kakav zadatak je veliki šef spremio za njih. Naime, produkcija realitija na čelu sa velikim šefom odlučila je da održi anonimne nominacije te sve učesnike stavi na test iskrenosti kako bi se saznalo da li će kući poslati upravo osobu koju najmanje mogu da podnesu u Beloj kući. Gledaoci, i ja vas pratimo mjesecima i svi znamo koliko niste iskreni i koliko ste licemerni. Sada je vrijeme da svako od vas kaže iskreno šta misli u pojedincima. Kada vas prozovem, idete u pub, imate svojih par minuta da navedete ko po vama treba odmah da napusti elitu, rekao je Darko uživo u programu, što je sve učesnike zaprepastilo. Ukućani su redom odlazili u pub gde su glasali za učesnike koji po njihovom mišljenju treba da napusti reality, a najviše glasova, kako je objavio Pink, imala je Sneža, Kuša Dasi, Nikola Jovanović i Bojana Pavlović. Oni su najomraženiji u eliti, a nije isključeno da će neko od njih troje napustiti takmičenje ili biti direktno nominovan. Još uvijek ne znamo koji je tačan plan velikog šefa, tenzija u Beloj kući raste, s obzirom da su ovo bile anonimne nominacije, niko ni ne sluti ko je za koga glasao i kakvi će biti rezultati. Čini se da su ukućani napokon bili iskreni i priznali šta misle o svojim cimerima.